Rok koji vam je mentor dao, produžavam na još par sati duže. Znači do dva. Apelujemo na vas da je poslednji trenutak da odmah nakon čitanja ovog pisma organizujete porodični sastanak. Jer ukoliko sada niste uspeli da izađete na kraj sa poslovima, postavlja se pitanje kako ćete izvršavati zadatke u narednom periodu kada će vremenski uslovi mnogo otežavati rad. Naime, na adresu zadruge su stigla pisma vaših najvoljenijih, a naša je želja bila da ih večeras pročitate. Nažalost, to se neće dogoditi, jer je obavljanje svih poslova na farmi osnovno uslov za nagrade i lepe događaje koje vam zadruga može organizirati. Nažalost, Nećemo da vratit ću čitamo vam. pismo. Čuo si. Lijepo. Ništa, molim vas odmah sastanak. Rešite situaciju. Pa, ako stignete, verovatno će onda biti pismo. Morate odmah sastanak. Doviđenja. Doviđenja. Pali me fora. Neću da rizikujem, vi ako hoćete na svoju ruku da kopate, vi donesite takvu odluku, formirajte grupe, pazite da se ne povredite u toku noći, ali ja neću da preuzmem tu odgovornost. Mislim da ne treba da shvataš to ništa tragično i da preuzimaš to na sebe. Svi znamo da je bilo dosta posla i neće niko da besi ovde. Ništa to tragično nije. Prvo to hoću da kažem. Kazan je bio zadaćima. Šta nije? Kazan je bio zadaćima. Nema veze, ništa nije tragično. Ako ne dobijemo sad pismo, dobit ćemo za 10 dana. Nije nikakav problem, zaboravite na pisma. Jes. Drugo što hoću još da kažem, ne treba sada ko je kriv, ko nije, svi smo krivi. Ovo je veliki zadatak njima, mi smo stigli, mislim, trećinu samo. Yes. I da krenemo i sad. Ali malo i alate imamo, ba. I malo i alate i nije kvalitetan. Skoro pola. I nije kvalitetan. Ali ja našao... danas Sašom. U kojoj danas? Nije kvalitetan. Ono Sašu zapiše, on sabi ovako. Ima jedan koji nema pojma. A šta, mislim, ne može tako. Drugo, Baki je predložio da mi sad odemo kao na spavanje, ali niko neće otići na spavanje. Zaspati. Nećemo zaspati do 2 sata, 3, yes. Ko što i svako večer. Po penjerima da radi, jasni, ja ću to poštiti. Mi možda, ono što... Ja isto hoću da radim. Idemo odmah. Ali evo, znači mi možda, samo sekund, mi možda ni sad nećemo završiti, da krenemo i sad i sutra. Ali bar ćemo se podruditi. Eto, to je imamo dobru volju, tako je. Ovi koji su radili, vi, Rene i Marine, tvoja ekipa koja rada tamo isto ceo dan, ne moraju da rade. Okej, ja uzim ovo obavezno. Što kaže Baki, nek se regne ovdje ranije, i onda druga ekipa ide u sve. Ja uzim trenutka da znate. Dobro, zato što ste isto znate. Slušajte, priča čovek još nešto. Od nas se očekuje da prenesemo 3 tone đubriva sa jednim tragačama, bez kolica. Samo da znate koliko se nas... Tu treba da se menja. Da. Pa ne, ja i Peja smo nosili, koliko smo nosili, odnali smo možda pola tone. Ne mogu se ostaviti 350 kila, čovjek će nositi 200 metara. I sutra ćemo nositi koliko god budemo mogli. Ali sutra imamo još na kazanije, ima i prepek da radimo. Mi ćemo ujutro završiti kazan i kopati sa vama. Ali pošto kazan nije zadatak, nek stoji, nek čeka dok ovo ne prođe ti 2 sata duže. Ne, zadatak je to dodatni zadatak. Ovo je glavno, posle 2 sata nek se kazan upali. Utra ćemo čim se ustane vreda, samo upali, kaže, nosi i kopati radi. Kazan upališ u 2, kad istekne rok. Samo je štete što ima samo 5 kaša. Znači, kazan je ovdje, palite pre 2. Ovo je na nama, na ovoj nedelji, to vam je valjda jasno. Marijane, kazan nemojte paliti do 2 dok rok ne istekne. Kad istekne rok, kazan nek se pali. Ajmo lagano na obačno, ja ću se prijavio ga tamo. A ako nije uvijek do 12, moramo da završimo na kilu. Ne pola sata ruku, svi odoši, a sve vas sastoji. Čekaj, ajde. O vas, kože. Neću ništa da kažem. Ajde, bato, vrati se. Prvi sam digao ruku, nisam dobio reći. Kad sam došao da kažem nešto, svi odoste. Ajde, sad kažem. Neću da kažem ništa. Ajde, ovamo. Ništa, ne treba jedan da radim, nije problem. Ajde, nemoj zajebati, odi ovamo. Ne volim kad se neko favorizuje, svi radimo. Ajde, sedi. Pa naravno, dođi ovamo, ajde. Ajde, sedi. Dođi. Ajde, dođi. Dođi. Čovjek se javio bio za reč, moja greška. Da, ali isto nije ja sam bio najavio, a sam skočio. I pre toga sam se javio. Ajde, neka kažem, bato što je. Nije bitno. Marijan je rekao Banetu da preuzme da bude šef hortikultura, odnosno nebitno bašte i to. Bane, dečko, neće iz pristojnosti, iz kurtoazije da dolazi od jednog po jednog i da govori ajmo, nego ono krene, pa kad mi vidimo, mi svi odemo po savesti. E, ako su nam dali rok sutra do 12, pa će biti i tolerantni, znači neće do 2, nego će nam sigurno dati do 3-4, ali trebamo što pre da krenemo i to je to. Radna akcija. Ludilo mozga. Ovi ste polomljeni. Čuš što ti govorim? Mi smo danas nije 4-5 sati, 10 minuta.
Ja sam jedan popravio, pa se sjeća čula je držao. Dobit ćete pismo kad dođu Nemci u kratkim pantalonama. Mali još koji. Ovo je nema Jašov, on se krivi. E, budak, Ekran, ti radiš sa budakom. Slušajte, dođite ovamo, nije poenta to. Uzmite neke grabuljice, bilo šta. Poenta da vas slikaju. Nema. Nije poenta da radi. Grabuljice i napravili su s mene. Radite jednom dole neku motikicu, bilo šta, malo kucnite i zavore uđenje. Slušaj kad ti kaže, znaš šta priča. Koji da kazne mene, a vas? Pa ne može, kaže Marina, uzmite neku motikicu, pa kao, znaš. Pa šta, da me slikaju da radi? Pa. Pa ne, mislim, ljigavo je. Ljigavo delo, ja si ti vratila pažnju. Pa, naravno. O ti manja oko motiku, briga mi baš na motiku, na neko snim. Da mi je da ti meni danas da me slikaju. Maki, s kim se menjaš? Ja se ne menjam, brate. Pali mi sveća na to. Sa nikim, sad sam uzeo, razumeš? Znači ti se ne menjaš sa nikim, ali tako? Sada ako ćeš da se menjaš... Jesam lepo rekao, imao si tamo Ašov, ali tako? Uzela Natalija. Pa ti se menjaš sa njom. A onda ću da da moj tebi, što ako? Meni, ja se menjam sa Zlatom. Dobro, menjam se. Mi nemamo Ašov, otišao nam skroz. Uzmite Ašov i nek ga popravi taj muškarac s kim se menjaš. Ne može da se popravi jer se krivi. Pa samo je jedan ovdje. Potražite DAK proizvode po još povoljnijim cenama. BK Pol Boje. Hitna pomoć za vaše zidove. Danas vam predstavljamo nov, izuzetno gustav deterđent za pranje posuđa, Mer. Da, razvili smo nov, veoma jak, snažan gel, koji je izuzetno gust. Sada u novoj, beloj boci. Izuzetno gust gel pravi veliku snažnu penu i lako rastvara skorelu masnoću. Probajte sada novi Mer po pristupačnoj ceni. Volim push-up, ali dvostruki push-up još više za moju kosu. Inovacija od Schwarzkopfa. Novi Taft Volume sa dvostrukim push-up efektom za još postojaniji volumen. Na suncu, na kiši i na vetru. Novi Taft Volume od Schwarzkopfa. Profesionalna nega kose. Za vas, a sada za suvu i oštećenu kosu. Novi Taft Volume sa Nutri Mineral kompleksom koji neguje kosu. Ustaj, zlato, novi dan. Još malo. Ajde, srećo, spavat ćeš kad prođe dan, pa opet dođe noć. A kad prođe noć? E, onda će da dođe novi dan, a kad prođe mnogo dana i noći, onda ćeš ti nekoga da budiš, a taj neko će tebe da zafrkovojte. Jako što lepo miriš. Novi duel dan i noć. Miriše na čisto i dan i noć. Ja tebe, bako, volim i dan i noć. Čime god da se baviš, život je sastavljen od onih malih trenutaka koji ispunjavaju dan. Malih poraza i malih pobjeda. Ono što ti daje sigurnost su odluke i izbori koje nikad ne dovodiš u pitanje. Zato je VIP naš izbor. Izaberi i ti fantastičnu VIP prepaid ponudu, jer svaki minut dolaznog poziva iz druge mreže uvećava tvoj kredit za 10 dinara. Javi se. Uvećaj kredit. VIP. Tvoje reči vrede više. Ovo zna da boli. Neće da boli, ako pogodi gol. Ma šut ko šut, ajde. Šta ti je, ovaj već ubio trojicu. Frka, a? A ko to kaže? E, baš da vidim. Neće proći. Za pobedu. Znači, pobedili smo. Samo ladno. Pils Plus. Judoro, vrhunski dobar spoj hrskavog i prefinjenog vafla i čarobno ukusnog punjenja, već na prvi moment ostavlja neponovljiv utisak sreće i raspiruje vašu maštu, čineći da svaki moment bude kao rođendan onih koje najviše volimo. Naša slatka inspiracija, Judoro. Super pres, super nagrade! Do kraja godine vam delimo
Svakog dana maksi voucher na 10.000 dinara, jednom nedeljno Fiat Punto Classic i super, super premija. Kuća, ključ u ruke, to može samo pres. Mike, what is your deal, oh, man? Oh, come on, man. You've been riding me all day. Mike, you're playing like Betty White out there. That's not what your girlfriend said. Oh. Baby! Whoa. Come here. Use Snickers. Better? Better. Mike! I'm open! That hurt. Kad si gladan, nisi sav svoj. U životu su bitne male stvari, jer samo malo uvek i fali. Zato dodajmo malo magije, začin C. Sve u svemu, začin C. Cveće u domu, novi časopis o nezi sobnog cveća i uređenju bašte, samo 20 dinara. Merix vam otkriva tajnu veze blistave beline i svežine omekšivača. Novi Merix 2 u 1. Tajna orijenta. Novi mirisni doživljaj. Ideja senzacija u svim prodavnicama. Samo sutra. K plus jaja 10 komada. Samo 59,99. Novi Silan Mediteran sa Perfume Pearls. Osjetite čudesnu mekoću i svežinu dugotrajnog mirisa. Oslobođenog svakim pokretom i svakim dodirom. Zahvaljujući senzacionalnim Perfume Pearls, izuzetna mekoća i dugotrajan miris. Novi Silan Mediteran sa Perfume Pearls. Probajte i novi Silan Fresh Lilac sa Perfume Pearls. Henkel. Postoji svet u koji odlaziš kada te nešto zanima. U njega možeš da preneseš sve što poželiš. I podeliš to sa svojim prijateljima. Sve što je potrebno da budeš tamo je na tvom dlanu. Uz prenesi pakete HTC Wildfire i HTC Desire na 6 rata. Lako u svakoj Telenor prodavnici. Telenor. Dobre stvari pokreću svet. Potražite DAK proizvode po još povoljnijim cenama. Zlato, popravljamo kad smenjamo ovdje. Vidiš, ugasi. Bane, moram. Pa šibice nema. Dobro, da, ti sad svojom neku ženu. Zlato! A ti imaš Zlato, a? Ama šta ti je? Ugasi se vagon! Jeste ga čuli? Svaki ima svoju ženu. Vidi, opet mu se ugazila sveća, ubiću ga sad. Ne, ništa ne vidim sad, da radim. Nemamo više. Više. Renato, rad. Možeš da vidiš te jeka. Šest metere. Bolje to nego da se držiš. Ima dvoju izolaciju. Nije, vrate, bezobraznica. Pa ne, mi smo dali sve sebe, ne možemo da sad ubeđujemo se. Znači, napili ste grupu, to je to. Nic se natežemo. Nema logike, toliko žena ravnopravno sa muškarcima. Ako ste vi jači, mi ćemo pripomoći. Dajte prvo muškarci, pa ćemo vi Ne, mora se pet žena između 10 muškaraca, ne vidim logike stvari. I žena upregnula motika da se zavodi delu noći. Nisam, nego Vučko se otkinuo. E, ali si vidjela kako su, ono, ko je odmah uzeo? Ne možeš da veruješ, oni ne mogu, znaš, kao svi se rasporede ovde po dvorište rade. Niko ne može da toliko gelana da mu se toliko ja te popodne radim, ja radim u drugoj smeni. I oni po šize, zašto ja se šetam dok oni rade, trčim ili nešto. A na ti ja smo juče kopale ceo dan, niko nije prišao. Mislim, Udović. Ne, pa samo kad su kamere, pa to je šut. Ja sam skroz do kraja i sad te učeš. Dobro, i šta sad? Pa idi kući ono. Pa tu se ne vidi, ne mogu. Ekreme, ti nego rekao nešto? Šta divljaš mi? Ekreme, hteo je da ne budeš sam, tamo... Pa će pizdeš. Čekaj, što nervira te krema, bre? Ajde, dobro, ti nemoj da prviš sa strane tamo. A stvarno, Baki, nema potrebe. Realno. Ti se sprdaš. Baki, dobro je, svaka čast. Gde ti na da stavimo, da vratimo se? A donoš? Pa nije odrao se. Da vratimo i krećemo. Ne vidim ništa. Sve sam završio do kraja. Pa da, daj raspored. Dobro, Ekreme, polako samo, nemoj se nerviraš. Ekreme, hteo je da dođeš ovde gde više svetla. Mi baš pada ovaj nas i naš ovaj. Dobro, ajde ti sad prži malo i okreći.
skrenis tamo i ja ispod da ispadnem debil, razumeš? Pa nemo da se realno. Znači meni ovo nije zebancija. Pogotovo sa njim. Pa nije dobro, ajde. Šta je uradio Bane? Zanima me.